Osetila sam da smo crno-belo obučeni oboje. Ovo je teget, zoveš šta reći. Pantalone su teget. Dobro, da čujemo Anu Bekutu. Teget su pantalone, Zorice, skini naočare, da zbog toga ne vidiš. Ala si, postala sitničava, pa to nije već crno i belo i plavo, pa šta sad? Šalim se. A ja, Bekuta, a? Upravo je Zorica. Pa plavo i crno, pa to je ista boja skoro, mislim, kad za pogledaš. Za tebe, a? Da, i za nju, da. Ne, za mene nije. Samo vodi računa da Mrka ne zameni tebe i mene. To mu dođe isto. Neće, nikad, neće moći. Odajete boja kose. Nema šanse da nas zanima. U mraku šanse ne, nema da prepozna boju kose. Majstore, imaš fore do baraža, trči po crne pantalone. Sve ostalo je super. Taj prvi ton je bio fantastičan, tako? I onda šta se desilo, nastavi? Nije bio fantastičan, je bio, nego je bilo Sarajevo. Ja sam rođen iz Sarajlija, pa me odmah pogodi. A to? E tako. Refren kad si sašio, naježila sam se. Ali prvu strofu kad si pevao, ti si toliko, ne znam kad kažeš dom, ne znam da što si sve iseko, tako da nije teklo. Međutim, kad si ušao u drugu strofu, onda si ta izdržavanja otpevao koja su potrebna. A malo sam imao tremu, pa... I onda je otišla posle prve strofe. E, falim te Bože da je na početku otišla. Znam da se zadržala. Od svih komentara, mislim da ti je najvažniji onaj naježio si Zoricu Brunslik. Znaš šta znači naježio Zoricu Brunslik? Pa to je u refrenu. A ti, Aco, malo da obratiš pažnju na Zoricu kad se ona naježi da vidiš kako to izgleda. Moram ja moram se sklonim da se ne nabode. A dođi ti kod pape ovde da vidiš da te naježim. Neću da dođem zato što u današnje vreme ni kod babe nema džabe. Eto. Pa ko je rekao da se ne igraš i na tebi? Slušaj, ja znam da si naviko sve da plaćaš. Pa što da ne platiš i babi majku mu? Očekivao si za džabe, a? Prepustit ću to mom drugu Miroljubu Aranđeloviću Kemišu. Mi smo sad pričali o plaćanju. A te tvoje pokvarane misliš pa neka da bi on ima, plati, neka je... on plati. Jednom bi mogao i on, bez obzira što si mu supruga, neka brate izvadi onu... Vadi on sve što treba i koliko treba. Ne boj se. Izvini, sine, molim te, ko može. Ako u ovim godinama ima i šta da izvadi, dobro. Iz iskustva. Čekaj, gledaj, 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 gledaj u backstage, nema smisla. I ja sam gledaj u backstage, molim te, ajde. Ajde ti sa mnom, male, pusti nije tu. Kako je ovo diskusija? Ajde, vi nastavite sam. Ajde ti, polako u backstage. Postoji, a možda i ne postoji. Pa evo, Snežana je dala prva glas. Ovaj kandidat po meni peva odlično, nema završnice, ali to nemaju ni mnogi profesionalci, tako da mu to nisam uzela za u obzir da ne bi pritisnula taster. Po meni sasvim korektno i sasvim dobro. Ali zato mnogi kandidati koji su u takmičenju imaju fantastičnu završnicu, je li tako? Molim? Kažem, ali zato mnogi kandidati koji se pojave na ovoj sceni imaju fantastičnu završnicu. Naravno, naravno. Ne mora znači kako da oni... Kako ti kažeš, Sale? Možda neki pevači koji su poznati, popularni, nemaju završnicu. Ali... Nemaju, upravo sam to i rekla. Pa da. Sećaš se ti. A mi tražimo baš one koji mogu da poentiraju. Da... Tako. Šabane. Pa ja nemam tu završnicu. Ti? Pa šta da radim? Mlad si, imaš vremena. Mlad sam, naučit ću. A ti imaš najbolju završnicu koju zna. Dobro. Aco, ti si sleći. Šta li se, dobro čovjek peva. Mislim, vidi se da je, ume da peva. Reče li ti i ja da nešto kažem? Da, da. Pa sad da li to sa happy endom ili ne znam ta završnica? Kako ide ta završnica? Da li to sa happy endom ili kako, ne znam? Hvalim u gilu, ono ti znaš. Ja sam glasao, a mogu sam i da ne glasam. A sve u svemu imam samo jednu zamerku.
ne na, konkretno na kandidata, nego nešto bih rekao interesantno, mislim da je interesantno. Nije čudo što na Euroviziji skraćuju pesme na 2,5 minuta. Tri. Do tri, tako je. Mora ispod 3 minuta. Jer pesma. Ovaj, kako se zove, ovo, bre, ima neke pesme, stvarno traju. Ovo je lepa pesma, sve, ali ja znam, oni sam zaspao. Mada je šale to pesma fenomenalno i sve to stoje, ali nisam nešto sam tako bio. A znaš šta, s obzirom da ne verujem da ćete uvažiti moj komentar, eto, vi odlučite, mislim, sve jedno mi. Dobro, ali pitam sad Acu kad je odslušao celu pesmu, jel bi dao glas, ne bi? Jasno je glasno? Ne. Dobro. Ana? Pa tanka je linija između da i ne. Ipak sam pritisnula. Znači, malo da. Profesore? Ja ću brzo, ja bi ga pustio. Nemoj da brzo, ovde hoću baš sporo da kažeš. Ajde, ne radimo po poručbini. Ajde. Večeras. Pa evo ovako, mislim da je glavni problem kod njega, ima fini triler, nije to problem, ali problem je što suviše peva teško ili što bi rekli u muzici grave. Sve su mu fraze lento, to je vezane suviše, kasnije, opterećeno, prosto zamori, što je rekao Aca, zamori kao da je pjevao 4 strofe. Ali ima fin triler na momente i mislim da bi mogao da se okuša u ovaj baražu. Moje mišljenje. Aco, kaži još. Ja ga ne bih pustio, evo da vam kažem, ali ako ste vas petoro glasali, ovog puta ćemo reći da. A zašto ga ne bih pustio? Saša, konačno, pa bilo je još situacija kad je petoro glasalo, a jedan nije, pa ste ga... Sad ću da vam kažem odmah. Pa, čekaj, samo Zorica da odgovorim. Ne, nemoj da mi odgovori. Evo zašto smo ga pustili. Ne, čekaj, izvinimo. Evo, odmah ću da kažem zašto smo ne, ga pustili. Ne sviđa mi se tvoja opaska koju si rekao. Znači, vas petoro... Zašto? Izvini, dozvoli da kaže. Kaži. Ja nemam ništa protiv da ga pustiš. Dobro. Ali si rekao, pošto ste vas petoro glasali, dobro, mi ćemo da ga pustimo. Bila je još situacija da je petoro glasali i vi niste pustili. Evo zašto smo ga pustili. E, pa ja smatram da neke... Zato što si ti taj ne, koji odlučuje. Ne, nije tačno. Pa nemoj da pričaš. Neke kandidate, molim vas, neke kandidate ste pustili koje mi ne bi pustili. Ma pusti stvarno ti nas, to je prema naša tome, stvar. Dobro, u redu, ali hoću da vam kažem da ovaj dečko... nekoliko kandidata mi nismo zadovoljni što su prošli. Evo, ovo vam kažem. Ali ovaj dečko nije lošije pevao od tih kandidata koje ste vi pustili i zato smo ga pustili. Evo, to je to. Mislim da je obrazloženje jasno i glasno. Prošao si, jer nisi lošije pevao od nekih koji su prošli, a koji se nama nisu svidili. Ne, to je u redu objašnjenje, ali nije objašnjenje ono koje si rekao. Znači, ja sam rekao. Objašnjenje koje si sad dao je u redu, ali objašnjenje koje si rekao, vas petoro ste glasali, jedan nije i zato ga puštamo. Protiv toga se ja bunim. Jer je bilo petoro glasaju, jedan ne glasa i vi ga ne pustite. Izvoli, Bosanac. Pa ja bih nastojao da pojasnim svim nama i evo i publici. Mi u svom objašnjenju trebamo da utičemo i na vas, kako je naše objašnjenje, da li smo pogodili bar onog deo što se i vama nije dopalo ili se dopalo i podkrepili ono gde vi konačnu odluku dajete. Ako ja dam da si ti fantastičan i ništa iza fantastičan, onda normalno da njemu dajemo pravo žiriju uvaženom da možda donese kakvu odluku. Ali ako obrazložiš šta ti ne valja, šta ti valja, pa onda njima na dušu neka ide, nek se ogriješi. Prema tome, u tome je po meni mišljenje i stvar koja, dobro, koja ja mora da... Dobro, ja sam rekao ono što ja mislim. Ja smatram da ovaj kandidat nije lošije pevao od nekih kandidata koji se nama nisu dopali, a prošli su. I zato smo ga i pustili i to je to. A zašto ga inače ne bi pustio? Zašto ga inače ne bi pustio? Svaka ti je ka njegoša. Čekaj. Ne znam, meni je nekako... Pa objasni nam, majke ti, ja sad preispitujem svoju muzikalnost na osnovu toga što si ti rekao. Meni... Zašto ga ne bi pustio? To me samo interesuje. Meni nije ostavio utisak, evo, lično. Nije ni ostavio utisak. To je objašnjenje koje je prihvat... To što on ima triler, to je jedna stvar. Ma ne radi se o trileru, sale, pa ne, radi ne, se o interpretaciji. Ali vi ste potencirali, ima odličan triler, ovo ono, ali ste svi rekli,
ali ste manje više svi rekli ovako, čekaj sve Zorice, svi ste rekli ovako, pa šta ja znam, ima lep trilj, ma nije mi, ali ste napola, niste ni ovamo, niste ni onamo, je li tako? Ja i Šaban je isto to rekao, nije ni ovamo ni onamo, isto Jana Bekuta je rekla. Znači, tačno znam šta je žena rekla. Ja sam, čekaj, ja se izvini, molim, pa čekaj, pusti me sad. Pa eto, pa ti, Ana je rekla... Kako ja kad ja te sudi, mislim. Nije. To je prva i poslednja. Pa čekajte ljudi, pustio sam ga, pa šta? Šta si ti kazao? Pa pustio sam ga, nema veze. Ideš dalje, pa ćeš pokazati u baražu. Ne. Samo polako. Izvinimo. Znači, hoću da se zna, nemam protiv deteta ništa. Samo tvoje objašnjenje. Izvine, mogu da kažem da se ne... Čekaj, šta je rekao si? Rekao si. Zato što ste vas petoro glasali, zato smo ga mi pustili. Ne, i ti sine brute, jel? Ne, ja sam umor, ne zbog tebe. I ti sine brute, jel? Dva sata nešto ću da kažem i sad štrajkujem. Pa dobro. Tražiš ti sad. Izvoli u backstage kod svoje. Mi ćemo i dalje da diskutujemo, a ti izvoli i idite. Ja mogu ja sad da kažem nešto. Evo, uopšte... Ja pokušam da dođem do reči... Molim vas, Reža, mi nastavljamo dečko, neka ide u backstage. Ja pokušam da dođem do reči nekih 10 do 15 minuta. Teo sam da kažem... I sad sam zaboravio što ste da kažem. Ne, teo sam da kažem, dečko, vidi. Ja sam glasao, a sam posle toga rekao da ne bih glasao. Pitao si me, tako bilo? Jeste. Znači, rekao sam da ne bih glasao, a zašto? On dečko peva dobro. I oni meni... Ja sam na početku glasao. Dobro što me sluša, rekao je. Ja slušam sve. Ja sam na početku glasao, ali onda me nije držao pažnju u ovoj dugačkoj pesmi. Sad, ova pesma je toliko dugačka da pevaš, treba svoje pet držim pažnju. Mi imamo primetbu samo jednu, a to je što dajete glas na strofi. Sačekajte taj refren pa čujte da li je dobro, nije dobro. E, nemoj da utičeš na to kad ti ne utičem, radite kako hoćete, samo kažem sačekajte uvijek nekada i refren. Eto. Aco. Režija, molim vas, idemo na backstage.